Glavno pitanje je za Zorana Pašalića jeste njegovo iskustvo, Zakon o Zaštitniku građana, gde od 4 tačke, 4 uslova mi vidimo da ispunjava jedan. 3 uslova ne ispunjava. Nema nikakvo iskustvo iz ove oblasti, a da ne govorim o tome da praktično u biografiji je stavio mnogo stvari, učešće na seminarima i slične stvari koje zaista nemaju nikakve veze sa tim da poslanici na osnovu toga mogu da procene da li bi on dobro obavljao tu funkciju. Međutim, najvažnija stvar je nema plana rada. Čak i to što je studirao 13 godina, što ima prosek 6,73, što samo po sebi predstavlja problem. Jer nije problem samo zašto je sada kandidat za Zaštitnika građana, nego i zašto je 2009. bio kandidat za predsednika Apelacionog suda, kada je bila prethodna vlast. Pa onda pitanje, na primer, šta je radio u Skupštini fudbalskog kluba Crvena zvezda i kako to neko iz te Skupštine fudbalskog kluba Crvena zvezda pređe u Skupštinu fudbalskog kluba Partizan. Ovo su sve zaista interesantna pitanja. Međutim, najvažnije je gde mu je plan rada. Kad je bio na skupštinskom odboru, ni reč nije rekao o tome šta će raditi. Zaštitnik građana je nezavisna institucija sistema, gde izabrani Zaštitnik građana samostalno radi na svim područjima u radu države Republike Srbije, na tome da unapredi stanje zaštite prava građana, da govori o tome gde su najveći problemi i čemu će se on u stvari najviše posvetiti. Zaštitnik građana nije institucija koja samo odgovara na zahteve građana, nego i proaktivno deluje i gleda da sistem funkcioniše. Pošto ni reč o tome nismo mogli da čujemo, ja mogu samo da pretpostavim, iako sam ga recimo na tom odboru pitao 3 puta, to pitanje i 3 puta nije odgovorio. Takođe, to se odnosi i na druge kandidate, osim na kandidata Dosta je bilo. Znači, praktično kad nemate plan rada, kad ništa ne kažete, ovo se odnosi isto i na članove Fiskalnog saveta i na članove odbora Agencije za borbu protiv korupcije, znači bez plana rada, bez javnog predstavljanja tog plana i onda jedne dobre diskusije i razgovora sa poslanicima, a nadao bi se i pre toga i sa građanima, tako što bi recimo preko medija davali intervjue, bili u duelima gde bi objasnili šta ih to motiviše za tu funkciju i šta žele da urade, kako bi građani dalje mogli to da prate. Ništa od toga nismo dobili. Zbog ovoga, ponajviše zbog ovoga, mi nećemo glasati za njega kao kandidata za Zaštitnika građana.